Devetogodišnja Jovana Grujić iz Požarevca najbolja je mlada teniserka u Srbiji i po mnogim stručnjacima budućnost srpskog, ali i svetskog tenisa. Baš zvuči poznato i dobro. Da. Ona vredno radi, sprema se za svetsko prvenstvo u svom uzrastu, iako je donedavno odlazak bio pod znakom pitanja i vrlo neizvestan zbog novca, naravno. A onda se pojavio veliki humanista, Žića Maradona, koji je odmah pritekao u pomoć. I svi su oni tu. Dobro jutro, naši gosti. Dobro jutro. Jovana Grujić, njen tata Marijan Grujić i Živorad Đurić ili Žića Maradona, poznatiji svima, koji je human, pa smo i svi mi humani velikim delom zbog vas. Dobrodošli. Dobrodošli. Pitamo odmah. Jovana, jesi li spremna za svetsko prvenstvo? Da. Jel? Da. Koji ti je omiljeni udarac? Pa najviše volim kratku forehand dijagonalu. A kad počinje svetsko prvenstvo? Svetsko prvenstvo počinje 18. oktobra. Pa još malo? Da, još Da, malo. evo za koji dan. Jovana, kako se spremaš? Jel naporno treniraš? Šta očekuješ? Pa očekujem da budem neko među prva tri mesta i treniram super jako i svaki I trening. bit će to super, jel da? A kad si prvi put uzela reket u ruke? Kada neko postane veliki teniser ili teniserka, onda svi pričamo o tome kao kad su oni gostovali prvi put na televiziji, kako je sve počelo. I moguće je da upravo snimamo razgovor koji će biti emitovan za 10-20 godina mnogo puta, zato pazi šta govoriš. Ja se izvinjam samo. Halo, Monika Seleš, u jutarnjem programu sam Monika. Jel da? Mala moja ovde, izvinjam se. Pozdravljamo Moniku. Tata je sa nama ovde. Marijane, kao i za mnoge, financije su bile veliki problem. Imali ste sreću, a deo te sreće je sa nama u studiju i zove se Žića Maradona. Kako je izgledala vaša priča? Pa naša priča je priča prosječnog Srbina. Nismo u tenisu zato što smo hteli da zaradimo neki novac ili tako nešto. Zato što je ona sjajna. Da. Upisali smo Jovanu na tenis da bi, što kaže, bavila se nekim sportom, da bi razvijala telo i da bi živala zdrav život jednostavno. Ona je počela da igra, što kaže, turnire i osvajala je medalje, pehare i postala jednostavno dobro dete koje igra i osvaja, ima vrhunske rezultate. Vrhunske rezultate i vrhunski potencijal. Koliko je teško, vi to najbolje znate iz svog iskustva, prepoznati taj potencijal i takav talenat u njenom uzrastu i naravno u svetlu cele ove priče. Da, naravno, pored svega toga imam ženu koja ne radi, 3 deteta i bilo nam jako teško. Kada je došla, kada je ostvarila ovaj rezultat, to je kvalifikovala se za svetsko prvenstvo, ostali smo, što kaže, bez para i jedini koji nam pritekao u pomoć je Žića Maradona i on je za nas najveći čovjek, stvarno humanitarac i izašao nam u susret, odmah se javio, pomoći ću. Ili Živorad Đurić, pa da čujemo onda lično. Kako ste prepoznali talenat kod Jovane? Ja sam malo i pesnik, znate. Jel? Pa smo juče primio sam nagradu grada Požarevca, oktobarske nagrade i tako dalje. Čestitamo. Hvala. Čestitamo. I u sali svečanoj svi kravate, mašne, tašne. Ja i oca u trenerkama. I ja kažem, predstavim se i kažem ovako. Ako odelo čini čoveka, Jovana je ovde zalutala. Ako dela govore, naša Jovana je kao mesec među zvezdama. I tako će biti na svetskom prvenstvu, ja se nadam. Biće to medalja. Pa, Kao mesec među zvezdama. da vam kažem, ja sam dvostruki prvak sveta u kinologiji, bio šampion Evrope i Gospod Bog živi ovde u mom srcu. Nadam se da će princeza da nastavi zlatnim stazicama Gospoda Boga. Spremate li nekog novog šampiona u kinologiji? Trenutno sam na putu za Dortmund. Sutra je Evropsko prvenstvo u Dortmundu. Učestvujem. Da li ću pobediti, zavisi samo od pozitivne energije. Ali, da bi vam ja nešto kazao i ovim našim gledaocima, a ima ih 3-4 miliona danas jer znaju da mi gostujemo. Da budu humani, ali i da čuju ovi sa mašnama i tašnama i kravatama. Pa kaže ovako. Pre ili kasnije čovek shvati da prošlost ni mržnjom ni ljubavlju ne može da vrati. A nama život prođe u nadi. Samo gledamo u prošlost i nadamo se čemu. Budućnost ne čeka ljude iz prošlosti, oni imaju svoju istoriju, hvala im. Nama je budućnost mladost, ponos zemlje ove. Spasimo se gledajući u budućnost koja nema vremena da čeka tu varljivu prošlost. Reče Žića Maradona. A pre ili kasnije i ona će osvojiti svetsko prvenstvo. Koliko je ljudi kojima ste do sada pomogli? Koliko je ljudi. Pa da vam kažem, na kraju sve ispadne juče sastanak u 08 časova.
Da li Žića Maradona treba da dobije tu povelju oktobarske nagrade? Normalno, ko o tome odlučuje? Kako sastanak na dan dodele. Pa vidite da vam kažem, to tako ide u Cajtnot životu. neki je bio, I jel? šta se dešava? Ni Jedna tašne, žuta, ni jedna mašne. žuta dama, znamo ko je, kaže, a ko je taj Žića Maradona? A onda jedna Vesna Pejić, koja je i dobila oktobarsku nagradu, kaže, ako vi ne znate, a iz Požarevca se, ko je Žića Maradona, ja ne znam, izgubili ste navigaciju, vjerojatno ste pogrešili, možda ste trebali da odete u neko selo. Pustite vi druge dame osim ove dame. Vi o Ova njoj dama je vodite princeza, računa i o znači njenom putu. idemo na... U skladu sa pesmom gledamo samo u budućnost. je li tako? Gledamo u budućnost. Tako je. Nećemo gledati tu varljivu prošlost. I Žutima je neka vam prošlo se vreme. neka vam se priključe mnogi. I još više njih. I svakim danom neka ih bude sve Da, više. pitali ste me za pomoć. Da. Kome ste sve pomogli? Pomažem, želim. Gostujem u svakom gradiću, selcu, vozim kola i vidim malo lepo selo iz škole, skoro će da se sruši. Ja dođem i kažem, dobro jutro, dobar dan, ja sam Maradonče Vragolan. Zašto? Pogledajte moju emisiju Budi human. Ja sam human, direktor pogleda i kaže, jao, mi imamo strašan problem, imamo dete, majka nosi u naručju 2 godine dete, to niko ne primećuje, a vidite uveče toliko Porschea, BMW-a, Mercedesa, svi su momci uspešni, visoke zgrade, lepe firme, ali niko da primeti majku kako nosi dete u školu. Da li bi vi bili ljubazni, gospodine Maradona, da kupite jedna kolica? Kako da ne vrm, Nemačka, donesem kolica, stavim dete u kolice i kažem srećno, mama više to ne radi. Znači, dajte malo da uključimo emocije. Ne uveče u diskotekama i kafićima. Daj malo promenite stazu, pa skrenite u školu gde ste je završili. Obiđite učitelja, nastavnika, profesora. Jasno nam I je. ovo će Ajmo biti malo još lepši tatu da svet. pitamo šta tata očekuje. Marijane, puno je emocija i siguran sam da i vi očekujete veliki uspeh. Da, naravno, očekujem da će pokazati ono što zna ovde, da neće imati tremu tamo pred toliko dece. Prvi put izlazimo u inostranstvo i siguran sam da će svoju zemlju i grad Na najbolji mogući način da predstavi. Hvala vam što Jovana, ste bili naši samo da gosti. vidimo koliko mečeva imaš do titule. Znaš li? Pa ne znam, zato što ima 33 zemlje, ja sam 33. Pa će tek taj žreb da se Da, dogodi. imam mnogo devojčica i tako da ne Šta znam. misliš kako ćeš proći? Treba nam za arhivu ovo što sad pričam. Pa ja mislim da će proći super, zato što sam sad stvarno u super formi i mislim da će to biti dobro. Evo, pratimo I mi te u smo toj sigurni. super atmosferi. Da. Hvala svima što ste Hvala bili vam naši što- gosti. Hvala. ovog jutra. Hvala najlepše.